da se ti plašiš tog, nego šta ćeš ti da dobiješ time i da se to razmotri u nekom forumu, čak i ljudi koji se ne slažu, i odustalo se tada od te akcije, ali hoću da kažem, ona je razmotrena, to je bilo 8-9 ljudi tu. Znači, takve stvari ne može da držiš ono samo dvojice, trojice ljudi da znaju te stvari, zato što će dođu do nesporazuma. I ti moraš neke ljudi da držiš u toku tako krupnih stvari. A Kosovo se tiče svakoga. I svako ima pravo da se nervira na ono što vidi da se dešava. Jednostavno, ne možeš ti ljudima da oduzmeš to pravo i da privatizuješ, kao što sam rekao, tu politiku, pogotovo kad vidimo rezultate kakvi su 10 godina. Kažem, ako si spreman da radiš tajnu politiku tako, pa će na kraju sve to da ispadne dobro i da trpiš sve udarce, svaka čast. Ja ne mislim da je tako, ne deluje mi da je tako uopšte, ali sam spreman da kažem da sam pogrešio, ja bih volao da grešim, ja bih volao da je baš ovako, kako kažu ti neki ljudi, ali dok ne dobijem bilo kakvo uveravanje, dokaz, ja moram ovako da govorim, jer to je ono što vidim na kraju krava, ja sam u kontaktu ostao sa ljudima sa Kosova i Metohije. Još od vremena kad smo organizovali demonstracije ovde protiv granice, to je bilo 10. Tako je, 10. decembra 2012. godine. Od tad imam odlične kontakte na severu, zadržao sam ih, znam šta ljudi tamo misle, ljudi misle da izdaju u toku. Eto, znači, jednostavno i da se tamo vrši teror preko Srpske liste, da su ucenjeni ljudi, da niko ne sme da pisne, jer su svi tamo na državnim jaslama, i da jednostavno, ali su ljudi jako, ili su, neki su očajni, drugi su ogorčeni, ljuti, ali nema nikoga, a to su ljudi koji su učestvovali u odbrani severa, koji su optimisti, kojima se dopada ta politika, pa mislim, na osnovu toga ja donosim zaključke. Evo, neka mi neko kaže suprotno. Ja sam gledao u Republici Srpskoj, mnogi od nas, recimo, mnogi su gledali Dodika kroz prizmu onoga kako se ponašao 90. godina. Bio je na suprotnoj strani. Bio je protiv Radovana, bio je protiv SDS-a, bio je za sve ove mirovne planove, Vencovenog plana, recimo, ja sam išao da agitujem protiv Vencovenog plana, zajedno sa pokojnim princom.